Da li voliš čorbu, Slobodane? Zavisi kako je čorba, draga moja. Pa, znaš kako čorbica, pa sve staviš pomalo. Čorba od kanadinca, ogadno dele kad se kaže, ali pitanje je predstava. I kažu vrlo dobra, 10 godina navršit će 18. februara, kada budu igrali na taj dan, to je 10 godina preko, ili 150 izvođenja. Ona igra od svoje 8. godine u toj predstavi, sad je napunila 18, punoletne, dobila ličnu kartu i piše Mina Lazarević. Jesi imala luđu najavu, recimo? Kakva najava, a? Dobila se lično sa 16, nemoj tako. Ne, ne, 18, 8. godine si počela i sad imaš 18. Tako je, sad imamo 18, jest. Dobro nam došla, Mina, ovako zvanično. Šta je sve stalo u taj lonac za ovu deceniju? Čorbu. Stalo je puno ljubavi, puno uzbuđenja, divne publike, divnih trenutaka potresnih na sceni, uzbudljivih, emotivnih. Za mene gluma je terapija i ja sam shvatila da sam na pravom mestu onda kad sam shvatila da sam posle posla uvek bolja nego što sam bila pre. O, to mi se sviđa što si rekla, da. I dešavalo se u tih 10 godina da i Ljuba Bandović i ja dođemo sa raznih strana i umorni i bolesni i neraspoloženi i tužni i ovakvi i onakvi. I samo kažemo, jao, ko će sada igra? Samo da prođe. Jel mi verujete da kako se upali svetlo i kako počne predstava, ona je magična. Ja ne znam šta je to. To se ne desi uvek. Nama se ovo desilo i mislim, to je vredno. Da se jednom desi, pa znaš zašto si radio ovaj posao. I ne zaboravi se nikad. Da. Jer vidiš kad Cujicu nađemo mi ovdje, pa isto to pomislimo. Ja sam htjela da kažem, ali ne bih da zvuči pretenciozno da se poredimo. Ne, ja to ne poredim, nego kažem samo da postoje takve situacije. Postoji ti trenuci kad shvatiš da kako je krenulo, tako krene vožnja, počne, adrenalin skoči, emocija i više ne postoji kalkulacija. Sad, ajde možda ćemo ovo malo sad i da ubrzamo. Da, ne postoji. I tako prođe decenija. I tako prođe decenija. Ljuba Bandović nije mogao da dođe sprečan danas. Shvatio je da je studio mali za takve dve veličine kao što smo on i ja. I on je odustao od našeg gostovanja. Šalim se, nego da pozdravi. To je deo Ljubinog poverenja u mene. Bezgranično je poverenje. Mi smo klasići. Mi se znamo mnogo, mnogo godina. I to na sceni, to partnerstvo, to poštovanje, poverenje, nadopunjavanje, slušanje, praćenje. Jeca i meda. Jeca i meca. Zašto nije jeca i meca? To je meca, tepamo medi. E, ali ima jedna anegdota kad sam ja... Pošaljemo klip, pa onda ide to po društvenim mrežama kad se najavljuje predstava. I ja sama kod kuće, valjda mi to neobično, pa nema ometača, nema niko ništa da me pita gde stoji ovo, gde stoji šta da jedem, opet nema ništa u friži, tako dalje. I ovaj... Nema prosvetača. Ne, satelita. Ali nema šta da se jede opet u friži. Ne, ali mozak je navikao da fercera na tim talasima i sad neobične tišine i ja onako sama uzela telefon da se snimim, sve lepo, sa jednim milim izrazom lica, jer publiku treba animirati ili tako pozvati ih na predstavu u jednom lepom raspoloženju. Kažem, dragi prijatelji, publiko, dođite na jednu predivnu, ljubavnu, uzbudljivu ljubavnu priču o Zeki i Medi. Ali taj izraz lica u momentu kad se ja shvatila da sam to rekla. A to je neprocenjivo. Kao vic o Zeki i Medi. Znaš vic o Zeki i Medi? Ima ih više. Ima. Dobro. To ćemo i posle šarediti da se ispričamo. Da najavimo izvođenje 18. Da, 18. Dakle, mi smo je igrali godinama u Zvezdara teatru. Više nije u Zvezdara teatru. Sada je igramo u Akademiji 28. 18. u 20h. Pre toga ćemo igrati, to je 152. E, to sam te pitan, koliko je bilo do sada? 150 ili? Evo, pre mesec dana smo slavili 150. Biće 9. u Futogu i 18. u Akademiji 28. 20h. Srećno ovih prvih 10 u ime ekipe Šarenice. Mi smo se zarekli, zakljeli smo se jedan drugom da ćemo da igramo dok mrdamo. Divno. Hvala ti što si bila danas. Sljedeći put zajedno da dođete.